Da navedem jedan primjer, ja sam malo puto tako u Grčkoj sam upoznao jednog Norvežanina, Jan se zvao, iz nekog tamo sela u Norveškoj, jel? I on siroma, ne znam, 35. godina, nije imao devojku nikad i tako. I jedan dan ja pročitam ono njegov raspored šta će da radi tog dana, vidim toalet papirn, nude strand i provalim da je nudistička. Jer ako Jan, o čemu se radi? Ti reče da si nevin, kako sad ideš tamo na nudističku, odjednom se skidaš go, o čemu se radi? Kaže, pa ja, kaže, i ona mi pokaže slike. On ispred kompjutera, on ispred auta, on ispred svega što ima i kaže, ja ću tu da te devojke opčinim sa tim slikama šta ja imam i sa onim što je prirodno na meni, znači kao... Da, toliko!